Zdravo svima! Dobrodošli u još jednu emisiju Outdoor Tested. U prethodnoj emisiji smo prolazili nešto što se zove slojevito oblačenje i verujem da je svima vama godilo da čujete koji su to sve slojevi na koje mi treba da obratimo pažnju kada se bavimo nekim outdoor aktivnostima, posebno ako su te aktivnosti malo jače, intenzivnije. Ovaj nastavak koji sledi je priča o greškama koje mi najčešće pravimo. Vanja, hajde da krenemo od mene. Koja je to greška koju ja najčešće, da ne kažem stalno, pravim kada je oblačenje u pitanju? I posle 8 godina ja pokušavam da ljudima predstavim neko pravilni način oblačenja i ostalo, a ne mogu tebi da izbijem iz glave tu grešku. Ta osnovna i prva greška i koja je najčešća greška kod većine ljudi je korišćenje pamučne majice kao prvog sloja do tela pri korišćenju u outdoor aktivnostima, odnosno aktivnostima koje su intenzivne. To je nešto što generalno pravi najveći broj ljudi. I ti, najčešće. Sem da ispravim u jednom jedinom slučaju, a to je kad smo u pećinama i znači kada ispod tog kombinezona za speleologiju koristi uvek aktivni veš. To je jedini trenutak kada to ispravno radi. Da, super je što to niko ne vidi ispod kombinezona, ali da, moj nekakav izgovor je to da se ja jako malo znojim, pa je zaista moj najveći izgovor zašto ne koristim ništa drugo osim pamuka kao prvi sloj. Tačnije, nisam koristila ništa drugo osim pamuka kao prvi sloj, ali negde krećem to da ispravljam zato što benefiti, da kažem, veštačkog materijala koje vidim kada nosim aktivne majice, dok se bavim pogotovo jačim aktivnostima, su zaista nemerive. U pogledu pomeranja sve one vode sa tela o kojima smo pričali, ti znoja i svega ostalog, a i opet kada, na primjer, u trčanju se polijemo vodom ili tako hoću da se rashladim, jako brzo sve to ode sa mene. I to nisu uvek samo veštački materijali, na primjer taj aktivni veš koji najčešće koristiš u pećinama je kombinacija polijestera i vune, tako da nisu uvek samo veštački materijali. Zašto ljudi uvek pribegavaju pamuku? Pa zato što stalno imaju izgovor, ja osjećat će se loš miris, vrlo brzo će se usmrdeti i veš i ostalo. To se u principu kod kvalitetnih polijestera ili drugih veštačkih materijala ne dešava, a vuna je jedan od retkih prirodnih materijala koji, ako se pravilno održava, neće imati te probleme. Zašto ne pamuk? Pamuk je problematičan materijal utoliko što će upiti 40 puta veću količinu vode od svoje težine, konstantno ćete biti vlažni, konstantno će biti pothlađivanje i celo tu, u stvari, način na koji pamuk nam pravi više štete nego koristi smo i objasnili u prethodnoj emisiji, ali sada hoćemo jednostavno da naglasimo da taj prvi sloj, bio to veš na vama, bio to pamučna majica do vas, mnogo više imate štete nego benefita. Bez obzira na to što se malo znojiš, je li tako? Ali, generalno, i u tim slučajevima je sintetički ili prirodni materijali su mnogo bolje rešenje pri jakim fizičkim aktivnostima. Kad je dozvoljen pamuk? Pamuk je dozvoljen kada je to neka slaba, lagana fizička aktivnost ili kad je nešto što je kraće, neka lagana šetnja ili tako nešto, onda je okej imati pamučnu majicu, ali ja i dalje vidim mnogo više problema nego benefita pri nošenju pamuka. Kada kažeš problema, ono što sam ja primetila jeste, bez obzira da li je jača ili slabija fizička aktivnost, ako je konstantna i ako mi je taj prvi sloj pamuk, a nosim, na primjer, ranac na leđima, leđe mi se jako oznoje i neretko ne ponesem drugu majicu da kada se zaustavim, sedem da popijem kafu, vodu ili nešto slično tako, ne zamenim majicu i iskreno šteti mi. Ali čak to nošenje 3, 4, 5, kao nema veze, ja ću da ponesem još 3 rezervne majice. I ako tako krenete, 3 majice, 2 gaća, ne znam, poneću još jednu preslavku, još ovo ono, na kraju taj ranac za taj neki hajk od 2 dana bude 30 kila i naravno da nećete uživati u tom zameni raznoraznih slojeva, pogotovo ako ili duva vetar ili tako nešto, može da dođe do ozbiljnog pothlađivanja iz besmislenog razloga. Vanja, pomenuli smo loš miris odeće.
Ono što mi se dešavalo, primetila sam da mi se dešavalo, jeste da čak i posle pranja sintetičke majice jako brzo prilikom korišćenja dobiju jako loš miris. Šta loše radim? To je još jedna od tih grešaka koje smo u stvari svakako hteli da pomenemo. Održavanje odeće, pogotovo sintetičke, a boga mi i vunene, je proces koji je onako malko komplikovan za naše uobičajene standardne pranje. Postoji poseban način kako se održava sva sintetička odeća, pogotovo namenjena, znači, outdoor aktivnostima. Treba se prvo pridržavati uputstva sa etikete, sa unutrašnjosti, koja uglavnom navodi da ne treba da se izlaže temperaturi većoj od 30, maksimalno 40 stepeni. To je prvo pravilo. Neka od odeća, od sintetičkih materijala, a skoro sva od vune, ne bi trebalo da se pere mašinski, već bi trebalo da se pere ručno. I najbitnija stvar, koja je prilično često ili skoro uvek istaknuta na toj ušivnoj etiketi, je da se nikako ne koriste omekšivači. Omekšivači su ti koji u stvari praktično prave podlogu za razvoj bakterije na kojima se razvijaju gljivice i onda nastaju neprijatni mirisi. To znači čak da i ukoliko koristimo u normalnom pranju veša omekšivače, da ako u praznu mašinu stavimo aktivne stvari i uključimo, uvek u tim cevima ostane nešto malo omekšivača koji može bukvalno da izazove pojavu neprijatnih mirisa kod aktivnih stvari, a kod jakni omekšivač može bukvalno da razloži membranu da više jakne ne bude vodootporna. Znači, jako je bitno pridržavati se uputstva sa ušivne etikete samog proizvoda s jedne strane, s druge strane vidjeti da li sme mašinski da se pere i treće, da ako sme mašinski da se pere, da se prilagodi ili onaj nežan ciklus ili ostalo. Ukoliko koristite omekšivač, postoje deterđenti za, ajde da kažemo, pranje mašina, pa onda samu mašinu možete ili dopustite na prazan ciklus samo da odradi, kratak neki program, da se bukvalno ispere, ili taj deterđent za pranje mašina da jednostavno ispere mašinu i da koristite tako, ili konačno uzmete, operete ručno kompletan veš. Iskreno, nemoj pogrešno da me shvatiš, ali znaš, kad dobiješ gomilu opreme koju treba ručno oprati... Nažalost, znam ko u našoj kući to radi. Bilo da smo ženi ili muškarci, to zaista predstavlja napor. Vanja, kada smo negde pripremali priču o greškama, obuću ćemo kasnije pomenuti, ali ona greška koja se događa i sa odećom jeste loš izbor veličine. Možeš li malo bliže pojasniti oko toga? To je, nažalost, najčešća greška koja se dešava, pogotovo sa obućom, ali o tome ćemo kasnije, sa odećem. Šta je poenta u stvari? Da bi sve to radilo, da bi svi ti slojevi funkcionisali kako treba, da bi sav taj znoj, kao što smo rekli, u što većem procentu u parnoj fazi prošao kroz te sve slojeve i na kraju ga ta jakna izbacila u što većem procentu napolje, da bi što manje bili vlažni, ili da se taj znoj koji se već iskondenzovao u slojevima pređe na sledeći sloj, najbitnija stvar je da je većina, znači ne većina, da su svi slojevi skroz uz telo. Šta to znači? Znači da budu nežno pripijeni uz površinu tela, naravno, ne smeju da vas putavaju, ne smeju da vam sprečavaju pokrete i ostalo, već da jednostavno budu što bliže telu i da na taj način sve svoje funkcije obavljaju što bolje. Da li bi bila greška ako bismo, kada ređemo sloj po sloj, svaki naredni možda birali, neću reći za broj veće, ali za veličinu veće spram prethodnog? Ili ne? To nije dobar izbor. Zašto? Prvo, pogotovo u outdoor opremi imate gomilu paradoksa. Jedan od najčešćih paradoksa su evropske, kineske, francuske, italijanske, američke veličine. Američke veličine su najčešće broj do 2 broja veći ili čak 3 broja veće od evropskih veličina. Italijanski brojevi su malo manji od evropskih veličina. Azijski brojevi su još manji od evropskih veličina.
jednostavno ne možete se osloniti na veličinu odeće i zato je kupovina odeće preko interneta naručivanjem ovako ili onako, ako ne možete da je vratite ili zamenite za drugu veličinu, izuzetno komplikovano. Čak i ako je to neki naredni sloj u smislu prvi pa drugi da bude veći, nije dobro, da? Možda je dobro, a možda i nije. Nemamo pojma dok ne probamo. Poenta cele priče je da to mora na vašem telu da radi. Jer krojevi za outdoor odeću su malo drugačiji od krojeva za standardnu odeću. Vrlo često su ti fitovi, rukavi su produženi jer imaju onu navlaku za prst. Ili u svakom slučaju trebaju da budu produženi jer mi pri penjanju ili nekoj aktivnosti ako podižemo da nam se ne bi podizalo jednostavno ceo sloj, onda su ti rukavi drugačiji. To ukrojenost rukava nekad je za naše telo predugačka, pa ako ih mi stalno podvrćemo, onda tu imamo neko naboravanja koje će napraviti problem na sledećem sloju. Druga stvar, jednostavno, svaki artikal je drugačiji. Čak od istog proizvođača modeli su drugačiji. I dok ih ne probamo, jedan preko drugog, nećemo biti 100% sigurni da će to funkcionisati. Jedino što je dozvoljeno da taj završni sloj, koja je ta neka shell jakna ili soft shell uglavnom lepo stoji uz telo, ali hard shell jakna najčešće ne može savršeno fitu jer su to jakne koje su onako univerzalno pravljene i univerzalno krojene, pa to eventualno može da bude malo drugačije od ostalih slojeva, ali idealno bi bilo da to sve bude, ja se šalim, kao ronilačko delo. Jer što bliže telu, bolja funkcija. Ali opet da naglasimo da ne sputava pokrete, ne znam uopšte sve ono drugo. Ne samo da ne sputava pokrete. Znate i sami kad vas nešto steže, da vas to konstantno nervira, da jednostavno koliko god vas to možda ne sputavalo pokret, fizički pokret, stalno ćete negde u podsvesti imati, što sam ovako stegnut? Zato najčešće i potiču te neke osnovne greške u pogrešnom izboru veličine, jer nas od malena uče, pod broj 1, nažalost, zbog finansijske situacije, uvek su nam kupovali broj veći da potraje 2 godine, pa smo se mi navikli na begi odeću. I onda kad obučemo nešto što nam je stvarno fit, daj mi broj veći. Pa iskreno, moram da ti priznam, prve kompresivne majice ili gornji slojevi, meni su stvarali osjećaj klaustrofobije. Pogotovo u zimskom periodu kada imam i oko vrata još dodatni deo, zaista nije prijelo. Sad ulazimo u drugu priču o kompresivnim materijalima. Kompresivni materijali vrlo pažljivo. Postoje ljudi kojima kompresivni materijali koji imaju neki poremećaj sa pritiskom ili tako nečim. Znači, gde kompresivni materijali nisu 100% takvi. Ovo što sam sad izgovorio nije baš apsolutna istina, neće niko umreti zato što je obukao kompresivnu majicu, jer ona nikad nije toliko kompresivna kao što su one medicinske čarape ili tako nešto, ali opet vrlo pažljivo sa kompresivnim materijalom, odnosno sa proizvodima koji imaju neki oblik kompresije, jer možete vrlo loše da se osjećate u njima. Znači, u suštini probamo, vidimo kako ide i jednostavno da... Nažalost, kod ovih stvari jedino rešenje je proba. Vrlo teško drugačije. Kada pričamo o greškama u slojevitom oblačenju, realnost je da greškama nikad kraja. Da li ćemo ih ponavljati ili ne, stvarno zavisi od nas. Vanja, ono što smo još negde u ovoj pripremi pronašli kao, da kažem, jedno od najčešćih grešaka jeste i previše slojeva. Mi smo u prethodnoj emisiji pričali o nekih osnovnih 3, eventualno 4 sloja u zavisnosti od aktivnosti kojom se bavimo. I temperaturi u sloju spoljašnje sredine. Tako je. Ali sada kada kažemo previše slojeva, da li mi možeš malo više reći o tome? To je jedna od najčešćih grešaka, pogotovo se dešava kod naših skijaša, na primjer. I češće su žene sklone toj grešci, jer jednostavno ljudi imaju paničan strah od toga da će im biti jako hladno. I pogotovo neiskusni ljudi u tim, ajde da kažem, ski uslovima, napolju je sneg, sve to izgleda pakleno hladno na -2, na primjer, i prvo što će čovjek uraditi je, znači,
baš mi je nekako hladno napolju, daj, obući ću aktivni veš, pa preko aktivnog veša još jedan sloj, pa preko toga jedan džemperčić, pa na sve to, daj jedan prsluk i onda, može i jakna, ski na kraju i kad izađete napolje ujutru, bit će vam super, bit će vam toplo, bit će vam odlično. I kao, to je to, pogodio sam, sve je savršeno. Jeste kada bi vi eventualno stajali na tom snegu i ne radili ništa. Ili ako ste X skijaš, kako ja to zovem, da pa sednete u neki kafić, onda će vam verovatno biti udobno, možda i hladnjikavo. Ali ako krenete u neku fizičku aktivnost, pokreti vašeg tela oslobađaju ogromnu energiju, jednostavno ti slojevi će bukvalno dovesti do pregrevanja. Zašto je pregrevanje problematično? Pa problematično je zato što će dovesti do podznojavanja, odnosno znojenja, što će dovesti opet do pothlađivanja i to smo već objasnili, taj začarani krug vlage i hladnoće s jedne strane, a onda imate i onaj čuveni pakao kad me skijaši pitaju vezano za te slojeve i to slojevito oblačenje, što je jeftinije skijalište, to mora bude bolja oprema. Zvuči čudno, ali je, kad imate loše žičare, kada imate žičare koje su otvorene, koje se ne održavaju, vi određeni deo vremena sedite, a onda ste jako aktivni. To je najveći pakao za pokušaj slojevitog oblačenja. Kada ste jedno vreme potpuno mirni, izloženi hladnoći, a onda ste u drugom trenutku relativno kratko ili malo duže izloženi velikim fizičkim naporima. To pogađanje slojeva je toliko komplikovano da jednostavno samo zavisi isključivo od vas. I to je ta osnovna ideja greške u prevelikom broju slojeva, jer neće doći do dobrog disanja, s jedne strane, a s druge strane i povlači jednu drugu grešku, a to je ono čuveno pitanje, a da li mi je ovaj sloj, najčešće ova jakna ili ovaj duks, da li su mi topli? Kada bi mene neko pitao da li vam je to dovoljno toplo, ja bih rekao, a za na to samo vi možete da odgovorite. Ili samo vi. Zašto? Pa svi imamo različitu termiku. To je prva stvar. Druga stvar, da li smo popili dovoljno vode, da li smo prethodno večere pili alkohol, da li smo tek došli na određenu nadmorsku visinu, da li ćemo biti jako fizički aktivni, koja je vlažnost vazduha, da li smo umorni. Znači, toliko faktora zavisi da jednostavno bolje je imati manje slojeva, gde ćete taj neki srednji sloj oblačiti i skidati, pri jačim fizičkim aktivnostima skidati, čim ste stali ili hoćete da budete mirniji, oblačiti i time ćete rešiti svu termiku, a ne nekim prevelikim brojem slojeva da bi jednostavno vaša psiha bila tada koja će biti mirna. Super je primjer na skijašima, ali realnost je da mnogo nas, čak i oni koji tek kreću da se bave outdoor aktivnostima, prvo krenu od tog nekog laganog hajkinga ili ti nekog planinaranja laganijeg i onda kasnije, već u zavisnosti od toga šta žele da postignu koliko mogu, fizički se upuštaju u mnogo teže aktivnosti. Neretko se dešavalo da neki hajking ili neko planinaranje krene rano izjutra. I to je upravo ono što si napravio paralelu zajedno sa skijanjem. Verovatno se i mi tada previše obučemo, jer nije uvek toplo ujutru, a opet ta količina slojeva ne remeti samo tome da li ćemo se puno znojiti, nego i koliko teške stvari nosimo. I jako bitna stvar, onog trenutka, onog sekunda, onog delića sekunde, kada osetite da vam je makar malo toplo, stanite. Niti će vrh da pobegne, niti ćete vi značajno usporiti celu grupu. Mnogo više će ljudi imati problema i patiti ako im bude hladno, ako budu pothlađeni u kasnijoj nekoj fazi nekog hajkinga ili trekinga ili nečega, nego ako stanete u datom trenutku i rešite taj problem skidajući srednji sloj. Ono što Vanja pokušava da kaže, a negde se ja slažem sa tim, slušajte sebe, ali time što ćete se zaustaviti i skinuti jaknu, nećete puno izgubiti ili nećemo puno usporiti grupu ili nećemo toliko otežati kolegama koji su sa nama i našim prijateljima, već ćemo tako i njima pokazati u stvari
kažemo, neko pravilo koje bi trebali da usvojimo. Osetimo, da, i ne samo pravilo, nego dati pozitivan primjer. Možda oni ljudi su neiskusni pa nisu u datom trenutku shvatili uopšte da im je vruće. Vrlo je legitimna greška. Aha, kao, pa čekaj, on se skida. Ja, vidiš, i meni je vruće. Upravo tako, ponekad nas ponese adrenalin, ponekad ushićenje. Lepota prirode, jednostavno se zaboravi. Da, greške nisu nužno namerne. Tako, i najčešće nisu namerne. Tako je, ali dosta možemo naučiti od iskustva drugih ljudi, tako da trebamo ih slušati, pitati i reći ako nam se nešto loše desilo ili šta smo primetili. Da, izvini. Možda nije mesto u ovoj emisiji o tome, ali ljudi, pričajte o svojim greškama, pričajte o svojim negativnim iskustvima, zato što pričamo o negativnim iskustvima ćete nekom drugom pomoći da ne ponovi istu grešku. To je u stvari cilj ovog celog našeg serijala. I dobro si rekao, pričajmo o greškama, ali nemojmo davati savete olako kako neko da se oblači spram našeg osjećaja. Ja bih, opet se vraćam na onu moju famoznu prvu grešku, svakom reklama obucite pamučnu majicu, super je. I većina će me poslušati u nekim trenucima, što iz poverenja prema meni, a što iz toga pa kao, vidiš, njoj je super, što ne bi bilo i meni. Ali tu se isto dešavaju greške. Ja sad razmišljam, ja preko 20 i nešto, 25-6 godina nisam obukao nijedan sloj pamuka, eventualno pamučni veš, na sebe u bilo kojoj obliku fizičke aktivnosti. Osim kada imamo outdoor teste, da? Je li ovo fizička aktivnost? Ako je ovo fizička aktivnost, onda sam napravio grešku. Šala malo. Od previše slojeva, od pogrešnih materijala i svega, nekako se nadovezuje priča na nekompatibilne slojeve. Tako je. Šta u stvari znači imati nekompatibilne slojeve? To možda čak nisu ni nekompatibilni slojevi, već najčešće nekompatibilni materijali. Šta to znači? U principu, znate i sami kad uzmete 2 najlon kese i stavite nešto što isparava u njih, da će se pojaviti određeni deo kondenza čak i u onom sloju između. Loše disanje materijala ili materijali koji nisu predviđeni da stoje jedan preko drugog će uvek dovesti do tog poznojavanja. Šta to znači? Najčešća greška u nekom planinarskom svetu je nošenje nekih soft shell slojeva preko hard shell jakni ili hard shell jakni, svejedno. Mnogi će reći, pa čekajte, ali postoje jakne koje su takozvane 3-u-1 jakne, gde unutar tog hard shella kao unutrašnji sloj postoji neki soft shell. Jeste, ali tu sad ima mala komplikacija. Soft shell jakne mogu biti windstopperi, ali mogu biti i jakne koje su bukvalno jakne, znači vodonepropusne, paropropusne. Ti windstopperi, ako su do određenog faktora propusnosti vetra, oni se mogu koristiti kao drugi sloj. Ali, ako su preko toga, onda disanje nije dovoljno dobro i imat ćete problem ako preko toga imate hard shell. Šta je najveći problem? Bilo bi super kada bi većina proizvođača označavalo tu vetropropusnost, odnosno, ajde da kažem, to nije čak ni paropropusnost, nego bukvalno vetronepropusnost. Kada bi to bilo označeno nekim brojevima, pa mi znamo od 1 do 3 je taj proizvod, mi možemo ga koristiti ispod hard shella. Međutim, najčešće to nije slučaj. To je jedan od najčešćih primjera loše kombinovanih slojeva. Ili kada koristimo jako tanke slojeve sintetičkih materijala koji su jako blizu jedan drugih, znači sve smo ispoštovali, ali, na primjer, imamo polipropilen koji jako brzo propušta vlagu kroz sebe i ispod imamo neki sloj koji je, na primjer, akril. U toj kombinaciji ta dva sloja može da dođe do jako brzog isparavanja i nekog osjećaja pothlađivanja. To je lični osjećaj koji je u nekom slučaju može da smeta ljudima, ali, na primjer, to je idealno za ljude koji su motoristi. Jer njima taj završni sloj je vrlo, vrlo komplikovan i problematičan i onda taj polipropilen njima jako prije, jer će brzom otklanjanjem znoja čak pomoći pod nekom, ajde da kažem, rashlađivanju. Znači, nije uvek, šta je poenta priče, nije uvek
pogrešni sloj ili nekompatibilnost slojeva nije uvek potpuna greška. Za nekog je to i boljitak, ali uglavnom su problematične stvari. Iskreno, malo me i plašiš s ovom pričom, jer da bi se upustilo jedan, da kažem, sasvim običan hiking ili neki blaži uspon, trebalo bi prilično toga da znam. Ali verujem da nije u biti tako. Imamo naša društva, svi smo u nekim, da kažem, klubovima ili tako nešto i tu su ljudi koji su mnogo duže od nas u nekim stvarima i opet se vraćamo na ono, pitajte da vas posavetuju na neki način. Tako ćete učiti. Iskreno, polipropilen, kažeš, nemam pojma o čemu se radi zaista, ali verujem da radi. Poenta cele priče je u zavisnosti od fizičke aktivnosti ide filozofija. Kada je to običan hiking, kada je to običan neki trek, udobne cipele, broj 1, cipele, čarape, sistem, pričat ćemo o tome. Aktivni prvi sloj, neki flisić preko i neka dobra jakna, obične pantalone, neke i to je to. No filozofare, što bi rekli, ali što se više povećavaju naši apetiti prema dugotrajnijim kretanjima kroz prirodu ili opasnijim ili nekim jesenjim uslovima ili zimskim uslovima ili što je komplikovanije to naše kretanje, da li hoćemo da nosimo više opreme, da li možemo da nosimo više opreme, da li su ti usponi zahtevniji u smislu da jednostavno ne možemo ponesemo više od 15-20 kila maksimum, jer nam treba i tehnička oprema, pa onda moramo na nečemu da štedimo, a ako štedite na tehničkoj opremi u smislu žari ili tako nečega, nećete se dobro provesti. Morate da vodite računa o ovome. Cijela ova naša priča je, hajde prvo da edukujemo ljude o slojevitim stvarima, o ideji o tome kako to treba da bude, a onda u nekom narednom periodu ćemo malo razjasniti i te materijale i sve to, da razbijemo tu famu koja je najčešća u našem narodu, a to je nikako sintetika. Naravno, cijela ova priča nije vezana samo za puno novca i mnogo trošanja na opremu. Neretko se dešava da čak i neko ko uloži jako puno novca u pojedini komad obuće napravi podjednako veliku grešku, a možda čak i veću nego neko ko će možda priuštiti sebi nešto jeftinije da bi mogao nečim da se bavi. Greška nije nužno vezana za količinu novca koju ćemo potrošiti na opremu. Verujem da nekada mnogo skuplje prođemo ne slušajući. Najčešća stvar gde ljudi u stvari greše je kod obuće, gde jednostavno, ja se sećam gomila nekih baka u radnji gde sam radio, koje je kupilo neke ozbiljne Alpine cipele za običan trekking. Zašto? Pa zato što su bile lepe. Imali su neke ljubičaste pertle i to je bilo toliko s njima simpatično da su njih 6-7 drugarica pokupovali sve te cipele, gde sam ja rekao, ali gospođo, to nije za vašu šetnju po divčibarama, pretvrda je cipela, imat ćete problem. Ne, to je lepo, sviđa nam se i to tako treba. I o tome ćemo pričati. I to je još jedan od stvari, od grešaka, ali pričat ćemo i toj varijanti. Nekako smo hteli da ovu prethodnu priču i ovu sadašnju povežemo i da jednostavno malo razbijemo mitova. Ono što hoćemo je da bi sve ovo uspelo i da sve ovo što mi stvarno iskreno želimo da vam predstavimo i ostalo, pitajte nas. Postavljajte pitanja, jednostavno, ako možemo da vam pomognemo, ako mi znamo, odgovorit ćemo, ako ne, znamo ko zna. Znamo ko zna i pitat ćemo ljude koji su možda u nekim stvarima iskusniji od nas i potrudit ćemo se da vam damo i odgovore na sve to što vi treba da, odnosno što vi želite da saznate. Vanja, gledajući sve ove stvari koje su na stolu, a svaka od njih predstavlja neki sloj, ne mogu da ti ne postavim jedno pitanje. Da li deblji sloj znači topliji? Da, to je u stvari ono što je najviše vezano za vrstu materijala. U tehničkim materijalima uglavnom ne.
ne mora da znači da je nešto što je fizički deblje, znači 3, 4, 5, 6, 7 mm deblje, da je i termički jači. Konstantno ne koristimo izraz toplije, zato što da bi nešto bilo toplo, ono mora da proizvodi određenu količinu energije, znači da ima ili baterije sa nekim grejačima ili tako nešto, nego koristimo izraz termički jači. Šta to znači? Više će čuvati, odnosno bolje će zadržavati toplotu koju vaše telo odaje pri fizičkoj aktivnosti. Vuna je možda jedan od najboljih primjera. Debeli vuneni džemper koji je debljine 7-8 mm ne znači da je termički jači od flisa od 3 mm. Zato što su veštački materijali drastično napredovali u termičkom kapacitetu i samim time će bolje čuvati termiku nego nešto što je drastično deblje. Znači, deblje nije uvek termički jače. Negde špica najavna nosi deo and little bit of husky. A sada ću da ti pitam nešto vezano za njih. Da li je njima sada tokom leta vruće? Sad, to je ona čuvena priča, kad izolujemo kuću, kad stavljamo one čuvene stiroporne slojeve, jer mi izolujemo kuću samo za zimu ili ta ista izolacija doprinosi ispričavanju prodora toplote? Sigurno da da. Najbolji primer sve te priče, pogledajte naše stare. Vuneni džemperi, čohane pantalone ili čohana gornja odeća, to je sve uglavnom vuna. Ja čak vunu više preporučujem leti nego zimi, jer ona bolje transpirira, znači bolje propušta vlagu na svoju površinu i time daje taj neki osjećaj pothlađivanja. Kako husky imaju podlaku i dlaku koja je izolacija, tako je i ova vuna nama neka vrsta izolacije. Da ne bude samo za huskyje, ovo važi za sve pse, je li tako? Sad je to pitanje. Zato što postoje, sad prelazimo u neku drugu tematiku koja je komplikovana, da li imaju podlaku, da li je podlaka, se linja u toku leta i ostalo. Malo je komplikovanija priča, ne važi za sve pse. Ali je jako bitno to što i tu vidimo neki vid slojeva. Tako je. Znači, poenta svega je sloj. Da ti slojevi u stvari predstavljaju vrstu izolacijenih barijera. I da se nasmejemo za kraj, da li to važi da je prvi sloj naša koža i ono ispod nje? Da, to ispod nje nas vrlo često mnogo dobro greje, kako izolaciono, tako i energetski. Znači, ko ima više sala, bit će mu toplije. Sjajno. Ne koristite salo za prvi sloj, molim vas. Što? Priveli smo kraju još jednu emisiju Outdoor Testeda. U njoj smo pričali o najčešćim greškama koje svi mi pravimo u slojevitom oblačenju pri nekim outdoor aktivnostima. Nadam se da vam je ova priča značila, ali kako ona ne bi ostala samo na priči sa jedne strane, pišite nam, komentarišite, šaljite kratka videa. Vaše priče i iskustva i neke anegdote sa vaše strane značit će da ova priča poraste i dobije jedan potpuno novi nivo. Like, share and subscribe.